Ovako je Beograd izgledao pre 9 meseci tokom generalnog štrajka taksista, a ako taksisti i prevoznici ne odustanu od pretnje, saobraćajni kolaps biće još veći već 1. septembra, za kada su najavljeni novi protesti i u prestonici i u svim većim gradovima. Postojeće punktovima, dakle će se krenuti proteste i taksi će mirnom vožnjom izražavati svoje nezadovoljstvo. Blokirat ćete neke veće saobraćajnice? Pa nadamo se da hoćemo, odnosno nadamo se da nećemo, koliko vlada bude nam izašla u susret i ispunila one naše zahteve koje su, kažemo, već pre nekih 8-9 meseci bili neki postulat da obustavimo štrajk koji je bio u decembru prošle godine. Protestnu vožnju najavljuju sva udruženja, osim Beogradskog i Beogradskog poslovnog taksija, a taksistima će se pridružiti i autoprevoznici. Pretpostavlja se da će situacija u saobraćaju biti najteža do sad, jer će osim blokiranih ulica u centru grada sve dodatno komplikovati radovi na prilazima mostu Gazela. U toj situaciji najgore će proći građani. Ljudi se vratili iz godišnjeg odmora, deca u školu, bit će problema. Nije u redu. Bilo koji osnov za blokadu da narod ispašta nije u redu. Ako nisu zadovoljni, znači ljudi protestuju što nisu zadovoljni. U decembru 2009. taksisti su sa ministrima Slobodanom Milosavljevićem, Milutinom Mrkonjićem i Petrom Škundrićem potpisali sporazum u kojem stoji da će svi njihovi zahtevi biti ispunjeni. Ključni zahtevi tiču se odlaganja fiskalizacije, uklanjanja nelegalnih taksista, zabrane rada ljudima kojima taksiranje nije osnovna delatnost i, što je, kako kažu, najvažnije, uvođenje jedinstvene cene bez ikakvih popusta. U ministarstvima infrastrukture, trgovine i energetike danas nije bilo nikoga ko bi nam rekao kada će se početi sa primjenom sporazuma koji je pre skoro 9 meseci potpisan sa taksistima. Nezadovoljnim sindikatima, ali i celokupnoj javnosti, sada ostaje da sačekaju prve radne dane i naredne korake odgovornih. Za Vesti B92, Ivana Masilović-Jasnić.